Dragi moji, pozdrav svima. Dobrodošli u video Zašto nemam hrabrosti da budem ono što jesam. Za početak ovog, kao i svako drugo videa, prvo udahnemo duboko. Sakupimo ovaj udisaj i razne misli, brige, probleme, sva ta sećanja i naravno pitanja i potom ih otpustimo u bezuslovnu ljubav kroz izdah. I iskažemo bezuslovnu ljubav upravo tim sećanjima koje sada otpuštamo iz naše podsvesti. Dakle, hvala ti bezuslovnoj ljubavi što čistiš sva ova sećanja, brige i probleme iz mog uma, uma svih ljudi i uma svega što postoji. Hvala ti i volim te. A ja ću dodati, a vi po svojoj volji i žao mi je i oprosti, molim te za sve što nije bila čista ljubav od nastanka univerzuma do danas i u večnost. Šaljemo ovu našu molitvu i to je to. Nastavljamo našu školu veličanstvenosti i odgovaram na vaših 30 pitanja u 30 videa. Nastojimo to učinim maksimalno inspirisano i temeljno i duboko da ovaj video ne bude samo kao neki podaci, već da svaki bude jedan mali delić našeg isceljenja, jedan mali deo osvješćivanja celovitosti naše duše. I naše veličanstvenosti naše duše. Dakle, stigla je poruka jedne gospođe koja kaže zašto nemam hrabrosti da kaže da ispričam svoju priču, da služim čovečanstvu, da uradim ovo ili ono. Nebitno je potpuno zašto nemam hrabrosti za ovo ili ono. Šta vi mislite? Zašto mi, vi, ja, zašto neki čovek nema hrabrosti za nešto? Zašto nema hrabrosti za nešto što bi želeo? Zašto? Zato što se plaši. Je li tako? A zašto se plaši? Zašto se plaši? Nema hrabrosti zato što se plaši. Znači, neki deo njega, ima jedan deo njega i kaže ja bi želeo da sad podelim svoju priču sa svetom, tako će to služiti. Istovremeno plašim se toga. I zato ne radim. Znači, moje misli idu u ovom smeru i u ovom smeru. Znači, dvojako. Jedna u ovu stranu, jedna u ovu stranu. Šta se dešava tada? Našu energiju, beskonačnu energiju duše, životnu energiju, možemo da usmerimo samo u jedno ili samo u drugo. Ako usmeravamo u oba, gradimo rascepljenu ličnost. Kao posledica toga, verovatno kroz dugo vreme, dešava se ono što onda posle kažemo, a, znaš, ova ima više ličnosti u sebi. Svi mi imamo na neki način mnogo ličnosti u sebi, ali ako kontinuirano radimo na razumevanju njihove integracije, onda smo mi skladna ličnost. Onda postajemo usklađeni. Sve drugo nismo usklađeni. Neusklađena osoba razmišlja malo ovako, malo ovako, malo ovako, malo onako. Ili još najčešće ovako, ovo negativno. Rezultat toga jeste ponašanje ili doživlje života da malo sam srećan, malo sam tužan. Malo sam srećan, malo sam tužan. Malo sam gore, malo sam dole. I tako najčešće. Znate, zbog tih naših izraženih polariteta, koji su, koliko se meni čini, sve izraženiji u našem globalnom svetu, a to sam sve ja, tako, kao rezultat toga su toplija, još više vruća leta i još hladnije zime. Pa ćemo da vidimo to. Znači, što smo mi, što su nama polariteti izraženiji, što je manje ujedinjenost i što je veća razdvojenost, tako će biti i naše vreme, tako će naša planeta reagovati. Ajde baš da vidimo, znači, od nas zavisi kako će biti to iskustvo. Ajde da vidimo. U svakom slučaju, da se vratimo na ovo. Dakle, ako sam ja sada, znači, ako nemam hrabrosti, znači ja se plašim. Jedan deo mene se plaši. Zašto se plaši? Prvo moram to da priznam. Ako ne priznam, ako to ne prihvatimo, neće da će se promena, nego moći da kaže, ja se ne plašim, znaš, nego samo nemam hrabrost. Ne, ja se plašim, pričam. Plašim se zbog nečega. Zašto se plašim? Zbog nekog iskustva iz prošlosti ili zbog mora iskustva u prošlosti. Jer kada sam ja hteo da ispričam svoju priču, recimo to njenoj rastavku rečenice, ili nešto drugo, želeo sam da budem ono što jesam, ili želeo sam da iskreno izrazim ono što mislim i osjećam, želeo sam da radim ono što mi se radi, i desilo se nešto strašno, što sam ja doživeo kao... Kad sam ja ono što jesam, kada iskreno izgovaram ono što mislim i osjećam, onda se desi nešto. Napadnu me, fizički sam ugrožen, verbalno sam ugrožen, emotivno sam ugrožen, odbačen sam od strane društva, ne vole me, odbijen sam takav kakav jesam. I šta radim onda? Skupim se.
tada nastaje kao mali delić u mojoj, recimo, ajde zamislite neku kao svest, kao neku metafizičku, neku, eto, kao loptu, recimo, to sam sve ja, u ovoj lopti sve su neke čestice ja. I sad tu je 99% bezbedno je da budem ono što jesam, i 1% toga, ovo je krajnje onako plastično prikazano, 1% mene veruje da nije bezbedno da budem ono što jesam. Sljedeći put dođem u to iskustvo i pošto moja duša traži isceljenje, kompletiranje, da ponovo budem kompletan, da ponovo budem celovit, onda jedan mali procenat se pojavi kroz životno iskustvo i kaže, hajde budi ono što jesi, i ponovo ćeš dobiti za rezultat refleksiju kao nije bezbedno da budeš ono što jesi. I sad kako ćeš ti reagovati? Da li ćeš reći, aha, bez obzira što ovi ljudi me ne vole i tako dalje, što me nisu odobrili, što me nisu aplaudirali, ja se odlično osjećam, bezbedno da budem to što jesam, ili se još više uplašim. Najčešće se mi, pošto smo nesvesni, sve više plašimo da budemo ono što jesmo i udaljavamo se od sebe kroz vreme. Vreme prolazi od one naše 100% lopte koja je bila bezbedno da budemo ono što jesam kad smo bili bebe. Nastalo je 99% nije bezbedno da budemo ono što jesam. To je najstrašnije, ne smijem da iskreno izražavam ono što mislim i osjećam jer će svi da me osude i onda glumim maskiran. Ponašam se kao, ja sam ti cool, ja sam ti ovo, ja sam ti ono. I niko zapravo ne zna ko sam ja, niko ni pred kim nisam ono što jesam, jer ni pred sobom lažem sebe, pa lažem i svet. E, to je ono što se dešava kada se mi uplašimo od bivanja ono što jesmo. E sad, prvo, znači broj jedan je prihvatiti. Često u posljednje vreme kažem, hajde da definišemo stvari. Malo da definišemo, da dobijemo neki kao vidljivi sadržaj našeg uma, da bi s njim mogli da se nešto, da ga transformišemo i da ponovno pronađemo potpuni mir sa tim. Znači, ako nemam hrabrosti, ja sam uplašena osoba. Prvo, broj jedan je prihvatim da u meni postoji deo mene koji je uplašen, koji se plaši s nekim njegovim razlogom. To je kao nezreli deo moje svesti ili kao dete u meni. I ono ima pravo da se plaši. Jako je važno da mu dam pravo da se plaši. Ako njemu kaže, ne smeš se plašiš, inače, to dete će samo da ode dalje od mene, ja ću se udaljiti od svojih unutrašnjih sadržaja, ali oni će ostati u meni i mučit će me. I ponovo će se reprizirati. Možda me je uplašio neki Pera, Mika ili Jova, kada sam imao 5 godina, i danas nema tog Pere, Mike ili ove, ali ja se plašim da izađem recimo na scenu i da ispričam, jer u mislima mi se ponavlja isti osjećaj. A ja ne znam, u biću, u telu mom se ponavlja to isto, a ja ne znam kako s time da se nosim, ne znam da pronađem mir s tim, ne znam da iscelim sebe. Ok, dakle, broj jedan je prihvatanje. Prepoznam u sebi uplašenu osobu. Kako je to? Kao uplašeno dete. Često vam kažem, radite kao samoutrašnji dete. I to je uplašeno dete. Koju potrebu ima? Znači, ajde da vidimo, pošto ja često kažem, ajde da definišemo, to je kao pozornica života, tu se nalazi uplašena osoba. Koju potrebu ima ta uplašena osoba i koje verovanje ima? Tako malo definišemo, tako damo pažnju tom delu sebe. Da vidimo kakva to misleno emotivna konstrukcija u nama postoji. Uplašena osoba koju potrebu ima? Šta mislite? Evo, pogledate pored sebe, sad recimo tu stoji neka uplašena osoba, šta nju treba? Da bi ona ponovo osjećala mir, da bi ponovo osjećala bezbednost, potrebno je da neko dođe, da je zagrede i kaže, bit će sve u redu, ja sam tu, bezbedan si, ja sam tu, čuvam te, ti si sad centar mog sveta, ja sam tu, dok sam ja tu, tebi ne može ništa loše da se desi, ja sam tu, tu smo zajedno. Bezbedan si, ta uplašena osoba hoće sigurnost da će biti sve u redu. Postoji taj naš božanski deo koji tu tad dođe, to je taj svesni um, da kažemo, koji ima kapacitet da voli, koji ima kapacitet da razume, dođe i kaže, evo, ja sam tu da ti pružim to što ti treba. Znači, tom uplašenom detetu treba sigurnost, bezbednost, i ja mu kažem, žao mi je što do sada ti nisam pružao tu bezbednost. Znači, ja sam želio da mi postižemo rezultate, a nisam se pobrinuo za tebe. Nisam shvatio da tebe zabolilo to kad je taj Pera, Mika i ovo te povredio. Evo, sad sam ja tu da to zacelim, sad sam tu da pružim tebi tu bezbednost. I to ću da radim svakog dana, svake nedelje, svakog meseca, dokle god se ne osjećaš bezbednim na ovoj našoj čarobnoj planeti. Dakle, potreba uplašene osobe je da se osjeća bezbedna, razumete? A ona se ne osjeća bezbedna. Koje verovanje ima uplašena osoba? Da li ta osoba, ovo malo sada, ajde daću vam par sekundi. Znači, kad je neka osoba već uplašena, šta ona veruje o sebi, o svetu, o životu? Njena verovanja su, svet nije bezbedno mesto. Tako? To je
nije bezmeno da budem ono što jesam. Ja moram da budem hrabar da bi samo smeo da izgovorim to što mislim i osjećam. Ja moram da budem hrabar da bi se uopšte pojavio. Znači, nije bezbedno. Nije bezbedan ovaj svet. I tako dalje. Eto, to su neka dominantna, znači, da kažem, tako, da kažem, misli ili verovanja takve osobe. Kada to u sebi prepoznamo, znači, to je način kako možemo da rešimo problem sa našim nedostatkom hrabrosti ili strahu. Kad prepoznamo da u nama postoji taj deo, kad smo mu dali pažnju, kad smo mu pružili priliku da ga primetimo njegovo postojanje, jer taj strah nas stalno poziva da ga primetimo kao deo sebe. Kada ga primetimo kao deo sebe, sad možemo da mu pružimo ono što je njemu potrebno, kao delu nas, jer tako, kao detetu u nama. Onda sam zapitati pitanje, kako bi osoba želi da budete? Ili kako bi osoba želi da budete? Najčešći odgovor svih je srećna, slobodna, bezbrižna, osoba u poverenju, osoba koja je nasmejana, prepuna ljubavi, u toku. Sve mi je savršeno. E, super, kad sam ta osoba prepuna ljubavi, ja kažem, onda pitam osobu, a koju potrebu imaš? Ja da volim ceo sve, da im pokažem da je sve savršeno. Super. E, taj moment, to postoji u meni, to postoji u vama, taj deo nas, to je taj božanski, taj deo maksimalno svestan, prepun ljubavi, koji zna šta jesi, zna šta jesam ja, zna ko si. E, iz tog mesta, umjesto da ideš da voliš prvo druge ljude, ideš prvo da zavoliš ovu uplašenu osobu u sebi. Jer se ta predstava nama dešava. I ideš da zavoliš tu osobu koju ne voliš. Niko ne želi da bude uplašen. Svi bi želi da budemo hrabri. Niko ne želi da bude uplašen. Tako. Ali taj uplašeni deo nešto nama pokazuje. Nešto govori nama. Treba da ga zagrlim i iscelim. I idem kad sam tog mesta, ogromne ljubavi, koje verovanje imam kad sam ta osoba koja je srećna, slobodna. Verovanje, svet je predivno mesto. Život je lep. Sve ima smisla. Sve ove životne lekcije koje sam doživao imaju smisla. I kad sam bio povređen, i kad nisam, i kad sam ja, sve ima veze, sve je dobro, sve je dobro. Imam puno ljubavi, idem da je poklonim onom uplašenom delu sebe. Kako počnem da je poklonim tom uplašenom delu sebe, taj deo počinje polako da postaje deo mene, ulazi u moje srce i lagano postajem usklađena ličnost. Kada završim taj proces, a to možemo raditi svakodnevno, vrlo često, kada se vratim u svoje, kada nema više tog uplašenog dela i nema više ona dva dela koji idu levo desno, sad sam usklađen, sad sam centriran, sad sam jasan, sad sam prepun ljubavi, sad sam u skladu, sad ne bežim od dela o sebe, sad prihvatam sve što jeste. I kakva osoba sad želim da budem? Želim da budem ono što jesam i da slobodno budem, recimo kao ovaj Marko Mauduš, koji je, to sam ja isto imao pitanje sebi, da razmišljam, plašio sam se svega toga, plašio se javnog govora. Recimo, ja sam nekada se plašio da podignem ruku. Ako bi podigao ruku na sastanku u školi, mene bi srce jako lupalo. Plašio sam se javnog govora, ja sam se plašio istog što ova gospođa sada što je pitala. To je sve u nama. I kroz akciju sam to transformisao. Jedan od načina, ovo je iznutra, tako, a onda je, krenuo sam to da radim fizički. Da kažem, kad god postoji prilika da se izrazim pred grupom ljudi, ja podignem ruku. I da vidim šta će da bude. Hajde da se javim na radionici nekoj velikoj, 300 ljudi, ja podignem ruku. Ima neko pitanje, iako... Ja imam, ne znam šta bih pitao, ja samo podignem ruku. Svi okrenu pogled ka meni. Pa ja bih te da pitam, a u redu je Marko, evo, nešto od njoj odgovore. Ja, preživao sam. Sljedeći put, sad je, ne znam, radim u školi. 220 nastavnika, ja prvi dan došao u školu, pitaju na nastavničkom veću, ima neko nešto da kaže, znate ono, petak popodne, svi bi samo kući da idu, a ja kao, evo, ja danas došao prvi dan u školi, 120 ljudi me gleda, ja kao, ja bi samo da se predstavim, ja sam Marko Mauduš, vaš naš novi kolega, samo da poželim, lepo, hvala ti Marko, doviđen. Ja rekao, vidi, nisam umro. I tako, posle 6, 7, 8 puta, kako sam, znači, našao sam, prvo sam tražio u sebi, nalazio način da se umirim u sebi, da pronađem kako ja želim se ponašam zapravo, da taj strah prevaziđem, a onda sam fizički počeo se ponašam u tom smislu, u tom smeru. Malo po malo, svaki dan, po mali korak, i stigao sam do toga da, ne znam, snimao sam pre par godina videa, ne znam, u gaćama, u reci, sa 2 stepena temperature, i tako dalje. Eto, to vam je to kako možemo prestati da se osjećamo manje hrabrim i da se osjećamo hrabrim, odnosno samo da budemo ono što jesmo. To je to, želim vam čaroban dan, okean ljubavi i radosti i za kraj, žao mi je, oprosti, molim te, hvala ti, molim te, život te voli. Ti zaslužuješ da voliš veličanstven život. I hvala ti za to što postojiš. Ćao!